nisu ovdje, svi postane na neki način dragi. Da. Što si ja nerviram, ja se iznerviram više kad se Sloba i Kija svađaju negdje ja, i onda napušim ovu i ovog, zato što, halo bre mentoli, znate gde ste? Da. Dokle više, šta iznosi, čutite u pičku mater, se razveli, se ne volite, svako na svoju stranu, u pičku mater, na televiziji ste. Ne da se svađa, kao, imam osjećaj nekad kao da hoće da se svađa s njim. Čovjek čuti, idu pičku mater. Imaš dečka, imaš čuti, guraj svoju priču, tu si šta. Mani ga u pičku, ostaj ga na miru više. Pa nije ono što ono hoće, nego razumiješ ne kako kažem on. Kažem ja da je lepo što je on to uradio, ja sam rekao da je to ružno. Rekao sam jedno, kad je bilo aktualno, sam, ali čovjek pusti ga u pičku. To brak vam nije valio ni za kurac, razumeš? Dobro, mi to ne znamo, otkud mi znamo. Pa rekli su njih dvoje. Ko? Ništa, mi to ne znamo šta je bilo. Ja snerviram zbog njih. Zbog gluposti, zbog idiota. Ne samo njih, ali ne mogu da vas gledam očima, sve zajedno, celokupan sistem. A kad kažu kako me predstavljaju, znaš kako nas predstavljaju napolju? To kad čujem tu rečenicu, ne znam kako se predstavlja napolju, ja bi šamar nekomu rekao. Ne mogu da te predstave ako nešto nisu radila, rekla ili rekao. Znači, mogu da nas predstave samo, kako čuje rečenica Miljana, kanali me produkcija, kao pustili snima kako krade. Pa kako da u kanale nekog koga nisu snimili da krade? Pa nemoj to raditi. Nemojte pričati gluposti. Tako za kiseliku, nemojte se zabavati, mi se zabavati. Ja verujem da nije bilo između nje i ovo ništa. Ma nije, bre, pa dogovori su. Da, ali nemojte se prekrivat preko glave, ne ulazite u kupatilu, ne dajte povoda. Ovaj rekao da mu se sviđaš ti, kad ustaneš, kad te pitaju za fiđu, kažu ne sviđa mi se, neće biti nikad ništa. Nemoj da daješ insinuacije, ni to jedna insinuacija. Imaš, dozvoliš mu da ti masira noge, pa odete tamo. Pa onda kažeš da nisi zaljubljena možda. Ovo. Znači, dajte materijal ljudima. A narod jedva čeka, mu je pravi magarca. Narod će se znervirati, meni pričate priče, prodajte, ja nisam glup. Isto ko ti i ovaj, ste drugovi, ste drugovi. Šta se, nema vatanja za ruke, nema maženja. Jeste, to si skozi. Nema. Prvi put kad si legla kod njegu kresa, ja rekao, teraj to napolje iz kreta. Ne, mi smo drugo. Narod gleda sve, vidi. Razume? Pa daj, poslije čudi pitanje, kao kad mi dođe, jeste vi nešto više? Isto i ja sam drug skio, pa te ne masiram. Ja. Nemoj to da dozvoliš. Razumeš? I onda držiš ovog tvojeg konju predavanje. Nemoj, ljudi će kazati, vidi ovaj, čuti, furaj svoju priču. Drugačija si tu od ovih, ono, malo si elokventnija, ništa posebno, ali jesi. Ostvarena žena zarađuje, nije neka paraba, vidim ja to sve, ali isto kobila sama se kanali.